Pozdrav svim ljudi, danas sam ja s vama, Luka Kosanović. Danas ćemo učiti kako složiti piramid. Ovo je najprostija kocka i ja vam predlažem da krenete od nje pre nego što krenete 3x3. Tako sam i ja počeo. I hajde da počnemo. Tako da, samo nešto da vam kažem. Isto, ovo je malo zeznuto, zato što nema sredinu. Pogledajte, nema sredinu ova kocka. Tako da, funkcije, i još zanimljivo je kod ove kocke da mogu ovi vrhovi ovako da se okreću. Neki to zovu uši. Ne znam ni da li neki zovu uši. Ja se ovako igram. A da, aj sad da počnemo. Tako da, ja ću napraviti malu pauzu da ja to izmešam, pa ću vam objasniti korak po korak. Znači, ovo je prelagano. Objasnit ću vam korak po korak i sve će vam biti jasno. Evo ga, znači ja sam izmešao ovu kocku, nisam baš imao vremena, zato što sam želeo da počnemo video. Prvo, slažemo Mitsubishi znak. Možete na bilo kojoj boji. Ovo jeste malo zeznuto. Možete izabrati bilo koju boju. Na primjer, sad nije važno koju boju sklapate. Sad nije važno, nego najvažnije je ovaj deo. Sačekajte. Evo ga, Mitsubishi znak. Znači, to treba da ide ovako, ovako i ovako. Ne trebaju da vam se poklapaju ovi ćoškovi, mislim ovo da budu iste boje, ali eto. Sada sastavljamo prvu jednu stranu, pa ću vam objasniti šta dalje trebamo da radimo. Znači, ovde, a sljedeće dve su nam ovde. Kako ćemo to uraditi? Te dve stavljamo ovde. Ovo ide tu, vratimo ovo. Sad idemo na opačke ovim redosledom i evo ga. Ostaje nam samo još jedna, a ta jedna je ovde. Kako ćemo to da uradimo? Znači, vidite, ova je ovde. Stavljamo je ovde kod ove da može ova, da kad podignemo ovu kocku, da ona bude tu. Znači, ovako. I sada, moramo prvo da je sklonimo, pa tek onda podignemo ovu drugu, jer ako bismo mi samo podigli ovu, ovo bi se na drugo mesto, na ovo mesto. To nema logike. Znači prvo je sklonimo. Onda, čekajte, podignemo. Onda vratimo. I spuštamo dole do ostalih crvenih. Evo ga. Složili smo jednu stranu. Sad postoji jedna jako caka. Sada treba ceo ovaj prvi red da vam bude popunjen. A ako ovo imate tu, na primjer, onda znači da niste izabrali dobru boju. Tako da slažemo bilo koju drugu boju, sem crvene. Možemo, na primjer, uzeti plavu. I radite na isti onaj način koji sam vam pokazala za crveno. Evo ga. I opet je fora u toj caki, vidite, opet nismo izabrali dobru boju, tako da biramo drugu boju, na primjer žutu. Evo ga. Mada ja to radim brzo da ne odugovlačim. Evo ga. Znači, ovu boju smo složili. I opet nam
ovaj prvi red nije potpun, tako da, joj, sad nam je ostala još, ja mislim, zelena. Sad je dobro. Znači, prvi red nam je u svim ovim potpun. Sad, kad imate bilo kako ove kocke raspoređene, samo sve trebaju da budu u drugom redu. Ili ako vam bude ovo ovako, naravno da ćete ovako da smestite. Sve kocke trebaju ovako da vam budu u drugom redu, nema veze jer imate dve prazne ili jednu praznu. I radimo ovaj algoritam. Gledajte. Čekajte. Dole, dole, vraćamo gore i vraćamo gore. Šta se sad menja? Znači, opet ova kocka treba da dođe ovdje. Opet je sklanjamo, dižemo ovu i vraćamo. I evo ga nam složen Pyramix. I to je stvarno super što smo uradili. Znači, ovo je najlakša kocka da se složi. Vidite kako smo brzo to odradili za koliko? 6 minuta. Pa nije loše. Znači, molim vas da me zapratite, da bacite koji komentar, like i sve ostalo. I želim vam sreću s ovim. Ako nešto nije jasno, pogledajte opet video, sve će vam verovatno biti jasno. Ja sam sve lepo objasnio kako ja to radim i pozdrav!